Jel ima neko da svira nešto? Edukativni program za decu, Mala škola Bontona, na temu kako se sluša koncert, održan je 6. put u subotu u Kolarčevoj zadužbini. Voditelj programa, Miloš Milovanović, dočekao je decu ispred Kolarčevog narodnog univerziteta i uvodio ih u holove i garderobe. Izvodio ih na binu gde je u toku priprema generalne probe, upoznao ih sa instrumentima na sceni, a potom zajedno sa njima pratio generalnu probu koncerta kvarteta Metamorfozis sa specijalno pripremljenim programom. Rešili smo da na neki način razbijemo taj tabu dolaska na koncert i slušanja klasične muzike, jer mnogi misle da je za to potrebno neko predznanje, neko muzičko obrazovanje. Do sada nije bilo grupe koja je odstupala upravo od onoga kako zamišljamo da treba da se ponaša slušalac na jednom koncertu. Dakle, ispratili su sve od ulaska, kupovine karata, obilaska garderoba do toga kad se aplaudira, a kada ne i kako se na samom kraju koncerta pozdravlja orkestar. Dakle, sve grupe do sad su stvarno bile besprekorne i ja sam onako s jedne strane iznenađen malko, s druge strane jako obradovan tom činjenicom, kažem, ne da zadovoljavaju, nego i znatno više od toga, samo je pitanje šta ćemo im ponuditi. Jedno od najzanimljivijih pitanja je bilo da li možemo da vidimo gde spavaju instrumenti, koje je jedna devojčica bi pitala, pritom pokazujući tačno na vrata gde iza kojih spavaju instrumenti, ali bukvalno, jer postoji dakle taj deo iza bine na koji se nadovezuju dalje garderobe, prolaz ka Beogradskoj filharmoniji i tako dalje. To je sve nešto što je organizaciono relativno komplikovano da se izvede, ali oni negde čak i naslućuju gde bi moglo da se nađe nešto što je baš užasno zanimljivo. Neke od instrumenta smo im pokazali, one koji su tu. Ali imaju stvarno različite pitanja. Evo sad me jedan dečkić pitao zašto je sve drveno. Drveni su podovi, drveni su zidovi, drveno je sve na bini i koliko ja znam, to je da bi zvuk bio bolji. Cilj projekta jeste da kod najmlađih razvije kulturu slušanja i posećivanja koncerata bez obzira na muzičko obrazovanje, a prvenstveno je namenjen deci predškolskog i mlađih školskog uzrasta. Naravno da su datum ovog programa će biti objavljen na našem sajtu i u medijima, ali trudit ćemo se da to bude jedan ustaljeni termin svake poslednje subote u mesecu.